Dobar dan, gospodine Vučeviću. Vraćamo se na telefonske prenose. Zoom nam je u problemu jer Vilotići nam ometaju vezu. Pa ne samo Viletići, nego i Vatikan i masoni su se uključili tako uspešemo ovako ovdje preko telefona. Znači, sam belosvjetski ološ na naše nejaka pleće. Prosto ne mogu da verujem. Jeste, to nas prati odavno, šta da ti kažem, ali eto, staje tu je. Prvo pitanje i ono sa čime ćemo početi, a to je interesantna pojava da kladionice, vi ste to pratili, odnos kladionica prema pobednicima ili potencijalnim pobednicima na predstojećim izborima. Pa odmah da ti kažem, verovatno nema mnogo ljudi koji kao ja malo više prate te kladionice, a ja to pratim. I što se tiče klađenja za ove izbore, ovog puta samo jedna kladionica Meridian, kako bi rekao, ima mogućnosti da se kladi sada ko će da pobedi i ko će kakav rezultat da ostvari. I pokazivalo se u prošlosti da su kladionice uvek u zadnja tri izbora kad su bile uvek bile, ajde da ne kažem da su pogodile, ali su bili preciznije od ovih što ispituju narod ove agencije. Znači, među njima su čak kladionice najbolje. Međutim, ja bih rekao da su tu iznenađenja uvek moguća i kad smo kod toga, znaš, to u svoje vreme, pre jedno, koliko je to bilo, ajde da ne prolupam, 3-4 godine, kad su bili, imao si dva događaja koji su potpuno poremetili, da, kako bi rekao, poverenje u te kladionice. To je bio Brexit, gde je bio veliki favorit je bilo da ostane Engleska u Ujedinjenoj Evropi. Ja mislim, to je bila velika kvota i bilo je iznenađenje. I Trump, kad je izabran, bilo je to veliko iznenađenje. Na primjer, sećam se, tad sam bio u Australiji na Trumpa, si u jednom momentu mogao da dobiješ 1-4, znači 4 puta veće pare ako on pobedi, što znači da je bio veliki outsider, a pobedi. Tako da iz toga možda, i posle toga je došlo ovako, što bi se reklo, među ovima što prate te kladionice, do jednog ozbiljnog ovako uznemirenja, da li kako to da tako kladionice omanu. Međutim, posle toga, znači posle Brexita i Trumpa, koje su bili, kažem, najveće iznenađenja moguća, nije bilo tih iznenađenja, ipak se pogađalo otprilike ko će da pobedi. Jer sad ovog puta je zanimljivo da kladionice ovdašnje predviđaju Vučić da će da pobedi u predsjedničkim ovim izborima u prvom krugu i to je predviđeno 52%. E, znači, ako hoćeš, sad zaboravio sam kvotu, ti staviš pare da će Vučić da uzme 52% i dobiješ pare. Ako staviš da će da uzme 1%, gubiš. Znači, oni su procenili to 52 kao najverovatniji rezultat. To je, na primjer, isto se dešava, evo da objasnim slušalcima, ako neko baš voli da se kladi, na primjer, sada na Jokića, Jokić igra neku sledeću utakmicu tamo u američkoj košarkaškoj ligi i oni odrede broj koševa koji će onda da i sad ti možda se kladiš iznad ili preko, na primjer da 31 ili ga. I sad ti se kladiš da će ispod ili preko toga, znači oni na osnovu svih tih nekih parametara i to vrlo precizno, nema tu nekog zezanja, jer oni su ozbiljne institucije, te kockarnice, pare su ogromne u igri i nije se tu nikom zezati. Ovi mogu da se zezaju sa svojim prognozama, nikom ne odgovaraju, ovi baš se ne mogu. E, i da ponovim, znači Vučić je tu favorit sa 52%, SNS je takođe favorit za republičke izbore i zaboravio sam koji je broj poslanika će da uzmu, ali onako većinu, ali je vrlo zanimljivo da nema klađenja za beogradske izbore. To je iznenađenje, jer su svi ovako kockari to očekivali. Znači, što se tiče beogradskih izbora, tu ne možeš ništa da se kladiš. Ni da gradonačelnika, niti ne zna koja će stranka koliko da uzme
u Skupštini grada. E sada, pošto su svi ovde vezani za SNS i ti vlasnici kockarnice, tu nema nikakve dileme, oni ne bi bili ti vlasnici kockarnica da im ovi nisu dopustili i namestili to, pošto su to njihovi, kako bi ti rekao, onda možemo da zaključimo da to što neće da daju prognoze za Beograd, da su pokazatelji da će tu SNS da izgubi. I ja onda verujem da oni, da su ovi javili ovima da ne stavljaju kvote, da javnost ne bi doznala to da oni na lokalu gube. To je ovako, možda bude ta teorija, ali nažalost možda se desi i na lokalu da dobiju, ali čudi me ako razmišljam o tome zašto se to dešava, valjda ima mnogo razloga. Mislim da je tu pokazatelj da je u Beogradu na onom referendumu kad je bilo ne ubedljivo pobedilo u nekim opštinama, evo u mojoj opštini Vračar, ja mislim da je 68% glasalo njih ne, iako taj ajde referendum je bio gore dole uzmi pa prospi, ali opet je neki pokazatelj da ovde nema predsjednik toliku podršku ko što ima na drugim mestima i vidi se, to smo, ja mislim, složit će se sa mnom, ali možda i nije tačno, ali u Slobina vremena kad si ti bilo da se glasa za Slobu ili za neku opoziciju i tim vremenima ti si imao poprilično istu stvar, da su univerzitetski centri Beograd, Novi Sad, Niš bili većinom za opoziciju, a ovi malo iz unutrašnjosti, naročito jug Srbije, a posebno što se opet ponavlja ovi glasači iz ovih krajeva Bosne i Krajine kojih tu ima i oni su uvek bili, kako bi ti rekao, tradicionalno za vlast. Opet ja imam nekog ovde prijatelja koji radi u zdravstvu, pa mi je rekao neku vest koja je, ajde, možda tačno, možda nije, nemo, što bi se rekao, da pošto kupio toliko i prodao, da se veliki broj sada ljudi iz ovih koji su iz Bosne u stvari prijavljuju ovamo da bi u Beogradu, da bi valjda smanjili taj minus koji imaju ili da bi pretekli ove, mislim, sve jedno. Tako biće Beograd, ja mislim da će Beograd da bude glavna bitka u ovim izborima. Znaš, ruku na srce. Neće biti glavna bitka, ne, greš. A gde će biti glavna bitka? Pa nema glavne bitke, vidi, situacija je sljedeća, mi smo to otprilike, ti si dobro se osvrnuo na onaj referendum kad su mi rekli da je to gotovije. Znači, on je napravio katastrofalnu grešku, jer vidi, u jednom trenutku svaki vladalac na vrhuncu svoje moći, znači Vučić je zaista sad u ovom trenutku na vrhuncu svoje moći i nema dalje. On sad mora da ide na dole. Referendum je pokazao da onda Beogradom ne može više da vlada. Ne može da vlada zato što u selekciji odvratnih kadrova on je izabrao najgore ološe da vladaju Beogradom. Ja sad pokušavam dok ti pričam da se setim barem jedne pozitivne stvari koje su oni uradili za svoje vlasti ovde u Beogradu. Ja ne mogu setim ni jedne. Znaš, mislim, ti znaš moj stav, mene generalno to se boli ovo, nisam opterećen da glasam, da sam sad pripadnik jedne ili druge stranke, nego realno da sagledamo. Znači, realno i oca i mater i sve po spisku ološ i jedni, razumeš, ono najgora đubrad, razumeš, i najgore štetočine su vladali ovim gradom. Posle njih Turci bi nam došli kao osveženje. Skakavci bi bili poželjna kategorija. Znači, ja nemam reči, evo ovo što sam izrekao je stvarno najfinije što sam mogao da ih opišem. Znači, ološi, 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 dno dna. Znači, sve su u ovom gradu upropastili. Sve što su mogli da upropaste, oni su upropastili. Znači, čega god su se uhvatili od ulica, od urbanizma, pogledaj na šta nam grad liči, čoveče, bre, pa ti više od zgrada ne možeš da prođeš. To je strašno šta se radi. Znači, to je strašno što se u Beogradu radi i oni moraju da izgube Beograd i oni su Beograd generalno izgubili. Šta to znači? Ovo je sada trenutak, znači definitivno ono što smo mi rekli, ja sam da ponovim, da podsjetim naše slušalce, to je da
on neće izdržati kraj ovog mandata. Beograd, čim izgube, jer to je tako, znači Beograd je ključ svega. Kad staviš, pardon, na vagu, kako se zove Beograd i cijelu Srbiju, Beograd preteže. Ne da zato što sad mi ovde volimo Beograd i ne znam, ono, smatramo da smo superiorni, ne daleko od toga, nego samo zato što je skoncentrisana privreda, uprava i sve ostalo skoncentrisano u Beogradu i prosto hoćeš, nećeš, Beograd je zapravo jedan entitet za sebe u cijeloj Srbiji. I on može da, malte ne, može da obstaje, kako da kažem, samostalno. Znači, onoga da ti izgubiš najjaču, kako da kažem, svi smo igrali onaj monopol ili kad izgubiš tu najjaču kartu, najjaču boju, a to je Beograd, onda definitivno šanse da ostaneš na vlasti su ti vrlo, vrlo slabe. I jednostavno, jer onda nemaš ti, jer pazi, SNS je došao, znaš kako je došao na vlast? Doktor Vukanić im je osvojio im je Voždovac, onako mangupski je, na mangupsku foru uzeo Voždovac, i oni su iz Voždovca su crpili resurse da osvoje Srbije. E sad će da im se desi suprotna situacija, izgubit će Beograd i jednostavno gube vlast. I to je tako. I to je kraj. Ne, izvini, ali ajde sad da usput objasniš još jednu stvar. Meni je stvarno nejasno kod Vučića, pazi, ako nekog ne voliš kao što ja ne volim Vučića, sve jedno, ali nisam od onih koji će sada da ponižavaju tog koji im je protivnik, da kažeš da je glup, da je nesposoban i tako dalje. On je prvo pokazao se još od radikalskih dana da mu je u stvari najveći talenat koji ima da organizuje te predizborne kampanje, koje on to poprilično dobro radio i za radikale i posle u početku za svoj SNS. I on ima taj neki talenat, znači da dobro napravi te kako bi ti rekao, predizbornu tu kampanju i da dobro targetira ove ciljne grupe koje on gađa preko ovih medija. Međutim, ono što me čudi kod njega da je toliki antitalenat, ja bih rekao antitalenat za kadriranje. Ja lično smatram da on ima stvarno neke, što mu je najgore od svega što radi, čini mi se, a to je kako birate saradnike ili kako birate šefove službi ili da krenemo od toga da ne nabrajemo, pazi, ja mislim da njegov, ja ne mogu što ti kažeš, da ne možeš da se setiš neke dobre stvari koje je urađene u Beogradu i odna, ja uključio mozak dok ti pričaš da se ja setim bar neke dobre pa da kažem, ali ne mogu. Ali opet, da se sada ti setiš koje je on dobro kadrovsko rešenje napravio u zadnjih 3-4 godine. Pazi, onog Radojčića je stavio za gradonačelnika, što se pokazalo kao, ali na kraju se pokazalo, pazi kako će on čovek, mene, majka moja koja gleda svaki dan taj Pink i Happy, pre neki dan mi kaže onako, a nije žena izlapela bolje od mene, kaže meni, jeli, kaže, kako nam se bre zove onaj gradonačelnik? Pazi, ti imaš ovde, ja verujem da je vrlo visok procenat ljudi ovde na ulici da praviš intervju, da ga pitaš ko je gradonačelnik Beograda, pa ja verujem bar pola da neće da se seti imena punog i prezimena gradonačelnika. Znači, ipak je tu omano. I sada, da ne pričamo, pazite, ajde stvarno da se zaustavim, da ne idem dalje, ali, na primer, kadrovsko rešenje da Vulin postane ministar vojske, čovek koji je nije mogao da služi vojni rok, na primjer, ili da mu bude čovek koji je keramičar glavni za bio. Ali ajde da ne idemo dalje, nego idemo sad ovo. A pusti, ali gledaj, nemoj da pričam pričanje. On čovjek bio keramičar, on se bavio kafom, bre. Pa dobro, kafom, ali napisao je da je keramičar. Pa to je formalno obrazovanje, šta sad, možeš misliti. Dobro, ali objasni ti meni, da tu se valjda slažemo. Meni nije jasno ovo što će da izgubi Beograd. Ako ga izgubi, ako Bog da. To je, jedan je uzrok to nezadovoljstvo građana. Zato što govi deru 70-30. Pa dobro, vidit ćemo. Ali odakle njemu, pazi sad, ja razmišljam, odakle mu ta ideja, o toliko ljudi, pazi, on, gledaj, postavi se u njegovo mesto. On ima i kolač, i nož, i pare.
I on praktično možda bira od ovih svih, vidiš kako ove jadne tamo doktore i naučnike kupi, jel može da mu obezbedi i kuću i karijeru i sve to i da ga sahrani posle ako umre ko Šabana, samo ako ga pohvali i u aleji zaslužni. Znači on je sve može da mu uradi tu. I on pazi u tom izboru da može da bira koga hoćeš i izabere Šapića za gradonačelnika, za kandidata. Šapića izabere čoveka koji, eto, da mu ne dajemo epitet doktor Šapić. Pazi, možda zamisliš kad se on bunio, sad skoro je, ne znam koga je, bio je neki intervju, ja mislim sa Djelasom ili tako s nekim, pa kad je ovaj stalno kad ga pominje, kaže doktor Šapić, ovaj se bunio. Ovo se bunio, kaže, zašto ti mene zoveš stalno doktore? Pa stani čoveče, ako si tolike godine proveo u nauci, ako si toliko radova izdo, ako si toliko vremena utrošio da postaneš doktor, razumeš, pa treba da si ponosan valjda na to, a ne da se od toga skrivaš. Ali opet... Ajde, znam se... objašnjenje. Ajde, to. Čekaj, prvo da kažem. Ne, pitanje za tebe. Sad čekaj, pitanje, govoriš da te pitam, a ne šta hoćeš. Pitanje za tebe, šta mu bi da Šapića postavi na to, pazi, kad pogledaš u svi ti kadrova, gledaj sad ovako, kad gledaš sa strane, na ovim izborima, njemu je najvažnije koga će da stavi tu za Beograd. Jel mu je tu frkaj? Ovo ostalo može staviti koga hoće, ali ovdje nekog treba da istakne i tu je trebao najbolji kadar da stavi. Koga? Pa Šapića je. Pa čekaj, gledaj, prvo što se Šapića tiče, ajde budemo malo. Taj čovjek, kakav god da možemo mi sad da se spredamo s njim i tako dalje, on je najbolji vaterpolista sveta svih vremena. Znaš, mislim, Baja je bio najbolji na svetu, u onome čime se bavio ceo život. Ko Kličko, je li tako? Ko Kličko? I Kličko je bio, je li tako, prvak bokserski? Vidi. Ne. Kličko je bio prvak, ali ovo je najbolji vaterpolista sveta svih vremena. Najbolji golgeter, najbolji, razumaš ono? Statistički gledalo, a to je Aleksandar Šapić. Najbolji svih vremena u jednom sportu. Kao Novak Đoković u tenisu. Znaš, stalno se zaboravlja kad se sprda sa njim sada pod tim nekim drugim stvarima. E sad, sa druge strane, jedan čovjek ne tako davno je rekao da je jedini posao u Srbiji koji funkcioniše danas je politika i to je istina. I oni su to forsirali, vidi, ja se sećam njihovog dolaska na vlast i 12. i 13. i 14. i tako dalje, kad se zakruživala priča. Ja se sećam gluposti koje su pričane od 8. do 12. da dođu na vlast. Znači, jednostavno, selekcija, pošto ti znaš, ja sam radio u malom mestu, i onda prosto poznaješ, znaš, bolje se vidi, pa u suštini nema to, nema veće razlike i u Beogradu. Poznaješ, razumeš, ko ti je na mesnoj zajednici, ko ti je u opštini, itd. I ti gledaš kako se radi selekcija kadrova. Ti gledaš da se biraju najpodobniji, oni koji nemaju skrupula, koji nemaju morala, razumeš? Oni koji su spremni da kradu i zahvalnosti da daju drugima. I ceo sistem ti je tako napravljen. Od ne znam koliko, 100, recimo, ajde da kažemo, neke 200 opština u Srbiji, 195 su ti vodili ljudi koji nisu imali završenu srednju školu. To je realnost. Svi ti ljudi danas su doktori nauka. Ili barem imaju po jedan fakultet, neki menadžet, neki pravni itd. Znači, to je tako pravljeno. Vidi, to je sistem koji je pravljen 10 i više godina. Dok su oni na vlasti, znači 12 godina sad. Znači, to je tako pravljeno. I sada se ti čudiš zašto on nema. Pa nema, zato što sve što je valjalo u toj stranci, što je, znači, dovelo SNS na vlast. Ono što je Toma bi okupio da ih je prevario da su i nacionalisti, a i da nisu protiv Evrope. Ja znam gomilu ljudi koji nisu bili u politici, su ušli u taj prvi SNS, jer je to bilo ono kao, znaš, imao si s jedne strane, ne znam, onaj gej 17, ne znam, onaj žuti ološ, kako se zove, i prosto nisi mogao ni jedno ni drugo,
ti zdrav razum i kućno vaspitanje nije dopuštalo, ovo ti je bilo onako kao, bit će neka nacionalna priča, ali kao eto, nisu ono radikali, znači, ono totalna bljuzga. I onda su ljudi ulazili i oni su dizali SNS. Naravno, onda su ti ovi mladi lavovi, jel tako, spreda i straga koji riču, polako uz Vučića, razumeš, inkorporirali se, idemo dalje. Onda u jednom trenutku ih vidiš, recimo 2014. godine, okreneš se oko sebe i pogledaš i ti vidiš da su oni svi isti, kao štancovani, razumeš, ono, na onoj mašini. I onda u stvari kapiraš, gledaš te neke, gledaš da su to, da su te, kako da kažem, da tamo žene im služe za zabavu, razumeš, da ne mogu listu poslanika da sastave zato što ne mogu da operu biografiju, jer ne znam, 20%, 30% ima neki kriminal dosije, i tako dalje, sada, to su sve danas ugledni građani ove države. Znači, jednostavno, kako da izabere kvalitetno kad on, i pošteno, kad on to nema? On nema. On možda bi sad hteo, jer sad mu treba da se opere, ali sad ne možda se odvojiš od, znači, kako se zove ovoga Vesića, ne možda se odvojiš od tog Vulina, ne možda se odvojiš, zato ti se pojavljuju te neke kebare, ne znam, ono, lavovi i tako dalje, svi ostali, razumeš li, kod ih ne nabrajamo, nebitni, zato ti se javljaju te, ne znam, akademije za mlade lidere i tako dalje, i tako dalje. Znači, on hoće, nema, gotovo, sad je gotovo. Ti sad više nemaš kvalitetno kadra, jer ti si sve podavio, onu decu koju su nešto valjala, istro si zemlje. Profesora koji su bili dobri, pošteni, časni, razumeš, gurno si u stranu. Uzdigo si svoj ološ koji klima glavom i tako dalje, koji ne se frlja s padežima, koji, razumeš, koji isto tako kupljene diplome. Jer ovde je ceo sistem je ja tebi serdare, ti meni Vojvoda. Ista takva ti je opozicija. Zato što su potpuno ista priča. Razumeš? Znači, priča o tome, ja ti potpisujem da su Đilas i Vučić dva rođena brate. Ja ti to potpisujem i da su oni garantovno negde sede na piću i dogovaraju se šta će ko kome da kaže. To je ili njihovi zamjenici dođu, dogovore se, mi ćemo tebi ovo, ja ću tebi ono i tako dalje. Nema ljutiš. Znači, sigurno se tale, sigurno rade zajedno. Znači, to jedan kroz jedan. Znači, pazi, ti dokle si došao, ako si gledao spotove, a sadašnji spotovi su ti, pokazuju ti, razumeš, kako to ide, u kom pravcu sve to ide i koliko se ovo sve urušava. Vidi, ja nemam ništa protiv Miše Vacića, on je meni čak simpatičan lik, razumeš. Simpatičan mi je u svojoj sposobnosti da bude ozbiljan. I sad ti pogledaš onaj spot, čekaj, prijatelju, daj bar nek ti nameste kravatu, znaš, onaj, daj ispeglano delo. Ostalo, ajde što si netalentovan za glumu i to sve nema veze. Ali daj bar te neke estetske detalje koje mogu da urede. Znaš, neko je mogao da ni kameraman da kaže izvini, bre, Mišo, daj malo ono kao za tegni. Znaš, nego bol. Bol u reproduktivnom organu ih je ometao da to urede. Jer ih je bolovo za sve. Znači, jako je zanimljivo ovo gledati. Tužno. Zato što mi imamo ove ološe u jednom vrlo gadnom trenutku, kada zemlja, kada treba da se odgovorno ponaša prema ovoj zemlji, oni se ponašaju kao potpuni ludaci, razumeš? Šta oni rade? Evo ti, mislim, ako slušaju, neka, znam da slušaju, neka barem to isprave, pazi, neka bar do izbora napune prodavnice, a ne ovde, kako se zove, komšije naše ovde u Beogradu. Znaš, mi sad prvi put smo to doživeli, ja to nisam video za vreme Miloševića, znaš. Njemu su sada, ono što kažu uvek babi, djede su uz njega, ne, oni su sad okreću, penzioneri se okreću protiv njega. Svataš? Okreću se protiv njega, zašto? Pa zato što im je, zato što su im prodavnice prazne. Razumeš, neki od neku robu koji, ne znam, oni treba da kupuju, jednostavno nema u rafovima, rafovi su mu prazni. Toliki si tupsom da nisi uspio još ovih 10 dana ili koliko dana mu je ostalo, razumeš, da bar toliko održavaš taj privid, razumeš da svega ima. Jednostavno sad ljudi počinju shvataju, Mićo, ovo je jedan balon gnoja koji će da pukne i svi ćemo da se usmrdimo prilično i razumeš, šta nam radi?
Znaš, namerno se prave neke, znaš, narodu nikom nije pravo da ti uđeš u prodavnicu i vidiš da recimo nisu ti puni rafovi brašna. Ne kažem da ga nema, ali nisu puni. Pri tom je poskupilo, a ti se hvališ da prodaješ, ne znam, Hrvatima, Šiptarima i tako dalje. Znaš, pa moram da priznam da to ljudima nije prijatno da čuju. Pogotovo što su to narodi koji, a bude im se ukazali najmanje prilika će razumeš nešto da nam naprave. Nažal. Tako da, on nema, on siroma, jednostavno nema načina da se više izvuče, jer je toliko urušio sistem praveći taj sistem. Loše selekcije, negativne selekcije, da on više ne može da se izađe svega toga. E, Nenade, ja bih opravdao da mi sad pričamo samo o izborima i treba, jer nam je ovo u stvari poslednje neko razgovor koji mi vodimo, a koji će da bude emitovan, a koji je pre izbora. Jer ovo sledeći put kad budemo pričali, to će biti već iza izbora. Pa onda ajde da se opravdavamo. Biće bukvalno dan pred izbore, ali ajde, poštujemo, da, ne, Da, ja bih ali... samo, kaži. Pa zato kažem ti, zato smatram da ako neko kaže šta ovi sad tupe stalno izborima, ajde da nas opravdaju ljudi bar za ovu emisiju, jer je to sada, kako bi ti rekao, završno. Ali ja bih to dodao, izvini, da dodam dve stvari koje ja mislim, a voleo bih naravno da odmah ti to iskomentarišeš. Prva, što se izbora tiče. Prvo je zanimljiv slučaj, ja imam u svojoj kući, znači majku, koja je veliki, veliki poštovalac lika i dela našeg predsednika i koja će, ako izađe na izbore, sigurno za njega da glasa. I ona je, redovno gleda Pink i Happy i sve što kažu tamo, to ona i razmišlja. I sada je vrlo zanimljivo njeno razmišljanje, pazi, šta koja ona ima sad komentar na ovim izborima, znači, ponavljam ti, potpuni, potpuni sledbenik predsednika bez zadrške. I ona meni već dva, tri puta onako komentariše da, to kaže, jao, i kaže, preteraše, kaže, sa ovim Vučićem, bre, svaki dan na televiziji, ne mogu ni slagalicu, ni tursku seriju da gledam, kako uključen televizor, on je i pre dnevnika, i za vreme dnevnika, i posle dnevnika. Znači, došlo je do toga da njegov najbolji sledbenik, da je njemu dosadio. Ja sam se sad pitao da li će on ovim neverovatno agresivnim nastupanjem, čoveče, oni svako pre podne, on je na jednoj emisiji imao jedno, ja ne znam da mu neko sabere koliko ima ovih vanrednih javljanja, ja mislim da je oborio, verujem da je oborio sve rekorde evropske, na primer, ne znam u Africi kako to izgleda, sve evropske rekorde u predizbornim kampanjama koliko se neko pojavljivo. Kad mu sabereš ove njegove, rekao sam ti, sada čovek igra igricu svoju, u igrici mu uleće ovde. Gledaš kaubojske filmove, oni to stavljaju. Jer sada, ne znam, meni izgleda da su možda dostigli, ja se nadam, ako je moja majka nije usamljeni primer, da su ipak uspeli da naprave to, taj kontraefekt da je dojadio, pazi svima, dojadio. Čak i onaj njegov spot gde on izlazi iz frižidera, ja ne znam kako da ga shvatim, ali on to napravi valjda da se opravda što je toliko prisutan i ne znam šta. To je, samo da ti kažem dve stvari. To je jedna stvar koju bih volio da komentarišeš, to prezasićenje, pazi, neverovatno prezasićenje i to, pazi, vrlo zanimljivo, ne sa Srpskom naprednom strankom, nego baš njime lično. Njime lično. Mene telefonom zove gospođica neka i kaže, dobar dan, javljam se iz izbornog štaba predsjednika Aleksandra Vučića. Znači, ne kaže, javljam se iz SNS-a. Jer se ti sećaš možda situacije kad nekoliko njih, tih članova, čini mi se iz Šapca, skupili se, došli u Beograd ili nešto da protestuju i sad dolazi jedan i kaže, izvinite, kaže, za koju ste vi stranku? Iz koje ste vi stranke? I oni sad ne znaju kako im se zove stranka, pa ovaj kaže, pa za ovu bre, kaže, što je na vlasti, za ovu Vučićevu.
Ti znači, tamo imaš čak i onih koji ne znaju da se zove Srpska napredna stranka. Ne znam da ih ima mnogo, ali ima ih. Znači, to mi je jedno prvo pitanje, da mi to objasniš, da li je moguće, pošto on ima neke svoje savjetnike, one izraelske ili koje, da li je moguće da su ovi savjetnici njemu rekli, e, što više to bolje, ne vadi se ni sa jedne televizije, ni sa jednog radija, ni otkle. To je jedna meni, kako bi ti rekao, zanimljivost ovih izbora ili kuriozitet, ili nešto što se nigde, nikada, ni na jednom mestu nije desilo osim ovdje. I druga je meni zanimljivost, tu možda grešim, ruku na srce, jer ti bolje znaš, ti si bio i na Kosovu više puta i tako dalje. Ovo što se desilo, što je ono kupio ove ljude sa Kosova zbog ove tamo situacije koja se desila, što Kurti ne da kao da se glasa. Nažalost, eto, žao mi je ako to gledam, ali ja stičem utisak da je to kad ih je on skupio, da je to samo cirkuska predstava kao deo kampanje. Jer sutra ja gledam, njegove novine pišu, Vučić nije bio na mitingu, ne znam gde je trebao da bude, u Kraljevu, zato što je odlučio da pomogne Srbima sa Kosova, on za njih brine, on zbog njih ne može da spava i on je njima to napravio. I onda imaš onu scenu da dođe pored njega Radojičić s one druge strane, on priča prazne priče, pazi, prazne priče, nas pritiskamo, ali mi nećemo da se bunimo, jer oni nas hoće da izazovu, pa ćemo mi hrabro da ćutimo. Mi smo, znači, odlučili se da mudro i hrabro sve trpimo i da ćutimo, zato što oni u stvari hoće nas da isprovociraju. To je neka priča, ajde. I sada opet objasni mi ti, molim te, zato što sam glup. Jer ja sam gledao negde gde je bio intervju sa ovima iz Srpske liste, koji su po meni jedna kriminalna organizacija, apsolutno, jedan kriminalni klan. I vidi se koliko trpaju, kradu na račun onog jadnog srpskog naroda tamo. I onda imaš jedan od njih opomine voditelja i kaže mu, jer mu ovaj rekao Kosovo, i kaže, morate da kažete takozvano Kosovo. Dobro, ajde da kažu takozvano Kosovo. E taj tip, pazi, što je njega opomenuo. On je glasao na izborima sa šiptarskom ličnom kartom, jer je to bio uslov za glasanje. Znači, on ima takozvanu ličnu kartu, možemo da kažemo. Onda je on učestvovao na takozvanim izborima za takozvani parlament, pa je tamo takozvani poslanik. On je u stvari takozvani poslanik i on uzima lovu za to. I sada ja imam utisak... Ali on je uzima takozvanu lovu, on uzima stvarnu lovu. Uzmi stvarnu lovu i sada pazi, ja kad gledam tu situaciju, ja gledam, a kažem ti, ponavljam pet puta, možda nisam pravo, ne znam šta, ja mislim da je onaj jadan srpski narod koji živi u onim enklavama, koji živi u onoj sredini strašnoj, pazi, ovo što se mi žalimo, kako je nama ovde, nemamo ovo, nemamo ono, oni ljudi tamo žive jedan horor, pazi, horor u onoj državi gde ih svi mrze i da svi gledaju kako da ih oteraju, što bi se reklo. I ovaj taj jadni narod iskorišćava, onako smradno i jadno iskorišćava da bi dobio koji glas više. Kao, znaš, on brine za njih. Kobre brine za koga, zašto brine, vidiš šta se tamo dešava. I tako je ta meni celokupna ta, kako bi ti rekao, ta predstava koju su oni pravili sada u sred kampanje, pa kao Vučić, neće on, kao nisu njemu važni izbori, važna mu je dole kako je narod. To je meni stvarno onako, razumeš, najgore od svega. Ja sam, to ja čak poredim, na primjer, za neku nakaradnost. Bio je sad neki film američki koji sam gledao kod ovih vračara, razumeš. Pa kad taj vračar uzme, na primjer, tebi da vrača, ajde da ne uzmem tebe i mene, ali uzme nekom čoveku da vraća. Pa ako mu kaže, znaš šta, ja ću da ti vratim voljenu osobu, daj mi neku lovu, koga je da uzmemo lovu za voljenu osobu, pa ja ću da ti napravim pare, ovo, ono, ali imaš onih koji kaže, ja ću da ti izlečim bolesno dete.
E to je već greh koji, što kažu ovi ljudi, vapije za nebesima. Kad ti iskorišćavaš čoveka, njegovu ljubav prema detetu nekom, da mu mazneš lovu i da mu, lažno, kako bi rekao, obećavaš da će to dete koje najčešće i ne može, nažalost, da se izleči, da će on sada izleči. To je već greh za koji, razumeš, ne znam, svako od nas misli individualno, ali ja opet žalim što nema smrtne kazne, razumeš, jer bi je vratio i zbog takvi. I sad ovaj što laže, sad će voz da ide, ne znam, 300 na sat, pa ajde, jebi ga, u kampanjama se laže. Što kaže onaj Bismarck, najviše se laže, jel tako, posle lova i u izbornoj kampanji. Pa ta što pali narod, ode tamo, pazi, on, kad odeš, kad pogledaš to njegovo tipično, gde god ode, on će sve da izgradi. On ode u Borču, izgradit će im kanalizaciju, izgradit će im novu fabriku i sredit će putevi. Ode tamo u neko selo, tamo će da izgradi dom zdravlja, novi školu i tako dalje. On gdje god dođe, vato tu imaš ko, ovaj Deda Mraz ima džak i onda podeli. I to čak da razumeš. Koga jebe, razumeš, laže se u tim predizbornim kampanjama, svi lažu, pa dobro, ajde jebi ga, razumemo, laže se. Ali ti da iskorišćavaš onaj napaćeni narod srpski tamo, da njega koristiš u ovoj kampanji, to je meni greh, opet ti kažem, na nivou onoga da lažeš roditelja da ćeš dete da mu izlečiš. E sada, možda nisam u pravu, možda je to drugačije, možda on čovjek stvarno brine, ali na osnovu onog što ja vidim, da vidim šta izgovaraju, naročito bazi, sada tamo su oni kao organizovali demonstracije i veliki transparent, Srbi sa Kosova veruju samo Vučiću, bazi. To imaš ovako transparentno se oni. Znači oni veruju samo Vučiću. Ajde bre čoveče, ako si ikad bio razgovarao s tim ljudima sa terena, sa onima koji gledaju kad izađu iz kuće, da li će nešto da ga klepi u glavu ili neće, što bi on verovo Vučiću samo, jer on je, pazi, kakav god govnar bio ovaj Tadić, i ja i ti se tu slažemo, ipak pazi, u njegovo vreme ti si mogao, i ti si valjda to radio, da dođeš tu, možete pričati ko šta hoće. Ali znači pre Vučića, što se Kosova tiče, ti si mogao da sedneš u svoju Škodu i da zapičiš od pravo za Mitrovicu, da te niko ne zaustavi, da odeš tamo da srbuješ, da se zajebavaš, da budeš sa ljudima i da se vratiš. To si mogao pre Vučića. Da te niko ništa ne pita sa srpskim tablicama do Mitrovice. E sad trebaš da dođeš tamo pa da prilepiš preko nalepnicu, preko srpskog grba na svojoj tablici, jer taj grb smeta, pa onda da te zajebavaju oni na granici, imaš pravu granicu, pravu pravcatu granicu, pa da te zajebavaju oni šiptari, pa da razmišljaš da će da te pusti. Eto, to ti je promen, sad ovako šta se desilo pre i posle njega. E sad mi ajde ti reci, ja sam ja u pravo ovo za Kosovo i naročito, ajde da ne zaboraviš ono što sam prvo pričao, da li, zašto ovaj ide tako, kako bi ti rekao, ekstremistički na svoje pojavljivanje. Pa stani, znaš ti ono seljačko, zasviraj pa za poja za deni. Zašto on ne zade? Vidi, brine, pa ja se slažem, on zaista toliko brine o Srbima na Kosovu da je hteo da im olakša situaciju. I onda im je olakšao situaciju tako što im je uzeo Elektroprivredu, uzeo im je Gazivode, uzeo im je samostalnost, uzeo im je parče teritorije, uzeo im je policiju, uzeo im je sudstvo, uzeo im je, što ti kažeš, slobodu kretanja. Sve što je mogo da im uzme, on im je uzo. Ostavio im je gole živote koji jednostavno su prepušteni na milost i nemilost šiptarskim teroristima. Tako da zaista on je mnogo toga skinuo sa, jel tako, nejakih leđa Srba na Kosovu, od privrede, od sudstva, kažem policije, sve što je mogo da im uzme, on im je uzo. Tako da oni sad slobodni onako mogu kao ptičice na grani da se šetaju i da ih baš boli ovo. Ma naravno da je on jedan štetočina, naravno da je neverovatno stepen razaranja države. Nemojmo zaboraviti da je on kukao, cvileo, da ga pusti, da se NATO skloni i da on uđe za 45 minuta da on prebije tamo one Srbe na barikadama, da će on to da reši i tako dalje i tako dalje.
Jeste istina da su prvi put za vreme Borisa Tadića bile barikade na Kosovu, to je istina, da ne bude da smo ali isto tako istina da je on ukinuo te narodne straže, narodne patrole, znači onu jedinu formaciju koja je mogla da zaštiti srpski narod u kratkom jednom vremenskom roku. Sve što je mogao, to što sada pričaju, ja razumem, on zaista jeste nabavio, odnosno pribavio, a i to je uradio onako mangupski, znaš, kako samo jajare mogu, to je da ne znam, dobio od Belorusije određeno oružanje i onda preko sutra im uvede sankcije, znaš. Tako da, uspeo je da jedinoj zemlji koja je bila uz nas i slala na pomoć 99. godine, da se njima, da je na njih pljune i da im se tako zahvali, kako samo ološ, beščasni ološ, nevaspitan, jednostavno može. Ja? Da nas obruka gde god da stigne, nećemo da pričamo o onim valjanjima, putepisima, sedenju na hoklici ispred Trumpa, pa onda čak i podršku Izraela koju smo imali po pitanju Kosova uspeo da anulira, ali tako onim potpisom. Uzvrat je dobio hemijsku olovku koja košta $26. Koju možda kupi bilo ko preko eBay-a, bez i ti, jažnika, prelazi, nebitno. Znači, ne znam sad da kažem, ja jednostavno, kako je to Njegoš rekao, tragovi mu sledene čoveštvo. To je sve što mogu da kažem. Ne kažem ja da bi neko drugi bio mnogo bolji ili da bi možda bio bolji, ali jednostavno nekako nas istorijski moment neće da imamo kvalitetne vladare, da imamo kvalitetne vladaoce koji jednostavno imaju neku viziju, koji su spremni, pa ako treba i da se žrtvuju za svoj narod. Nažalost, mi imamo vladare već unazad 100 i koliko, 19 godina, imamo vladare koji su spremni samo da žrtvuju svoj narod zarad svojih interesa. I to je nesreća koja na sve, kažem, 119 godina prati. Da li ćemo imati sreće da se u neko dogledno vreme to promeni, vidjet ćemo. Što se tiče onog prvog, to je što izlazi iz televizora i iz frižidera i slavina. Pa mislim da je baš iz tog razloga da su njemu savjetovali zbog ovoga što smo ti ja rekli, niko ne može da se seti šta je on to pozitivno uradio recimo u Beogradu. Šta je on to uradio pozitivno u Srbiji. Znaš, sigurno je da ima nešto, neko će reći, eto taj voz koji ti spomenuo. E sad, pošto je meni simpatično, kako klinici gledam ovi decu, njihovi drugari, oni se sad lože na to da putuju voz. Ja sam zgrožen time da je 21. vek, oni se lože na napravu koja je svoj vrhunac doživljavala u 19. veku. On je uspeo čak i to, da Srbe koji kratko zapamte, evo, brzo zaboravljaju, naloži na to da mi imamo voz. I to ni manje ni više nego jednu prugu Beograd-Novi Sad. Ja sam ti pričao, čini mi se, u prošloj i pretprošloj emisiji, ja bih volio da to naši gledalci pogledaju. Oni su hiljade kilometara pruge jednostavno uništili i stopili u ovim željezirama. Neko je opasne pare zaradio na tome. Mi nemamo više pruge. To je nevjerovatno. Znači imamo samo jednu prugu, onu koja se seže od mađarske granice dole prema Crnoj Gori i to je i sa nešto malo pobočnih linija, jedan deo ide na Bugarsku i to je to. I to je to kada se pogleda ona velika mapa, što sam rekao, Kinezi što su napravili veliku mapu železnice u Srbiji, to je strašno, ja se sećaš se i ti, mi smo nekad imali one atlase, pa ne znam, jedno ti je reke, reke i voda, pa ne znam, ono, planine, pa ne znam, žitarice, pa ono, pa jedna je bila, znači, ovo između ostalog, jedno su putevi, a drugo je mapa željezničkih puteva, znači, to je, ono sve je bilo umreženo, premreženo i tako dalje. Danas je to skoro, pa opet kažem, svedeno na, ne znam, nekih par stotina kilometara pruge i to je to kroz Srbiju. Sa druge strane, apropo tog voza, danas se hvale da je to 35 minuta putovanja do Novog Sada, kao ide se 200 na sat. Ja nisam bio dobar u matematici, zato sam išao između ostalog u zdravstvenu školu, jel? Školu gde nije bilo matematike. Ali ja, koliko se razumem,
to što ti od 70 i ne znam 8 kilometara prelaziš za 35 minuta, to boga mi ne znači da ideš 200 na sat, to znači da je prosječna brzina negde oko 130 km na sat. Što složit ćemo se i nije neka posebna brzina. Drugo, ja vidim da su ovde mnogi zaboravili da smo mi imali voz 90. godina koji je saobraćao Beograd Subotica. Išao je, to se sjećam vremena, u 1 i 5, 13.05. To je onako jako lep jedan voz koji je tad izgledao ono kao avion, imao stjuardese. Ovo što sad oni furaju, znači imao se stjuardese, ono ljudi su bili, baš je onako izgledalo u to ono vreme super, naravno, jer opet ponavljam, to je početak 90. godina. I on je išao negde oko 45 minuta se putovalo tim vozem do Novog Sada, a nešto manje od 2 sata do Subotice. Znači, on je posle 30 godina uspeo da smanji tih manje od 10 minuta da ide brže i da se hvali s time kao da vozi, kako se zove, kompoziciju lično negde tamo između Marsa, da li na Mars, da li na Pluton, ali otprilike taj neki, kako mislim da ni sam Elon Musk se toliko ne hvali koji osvaja svemir, koliko se ovaj hvali sa tim vozom s kojim idemo opet kažem 130 na sat. Ti si čovjek koji je prošao svete, imamo i naše slušalce koji ono, šta bi rekli, ne znam, ono za TGV koji je onda išao još 90. godina kad si bio u Francuskoj, koji samo onako šušne pored tebe, sa 300, 400 na sat, ili on je pantiš ti do 600 km. Tako da, opet kažem, meni je fascinantno kako je uspeo, to je ono što je meni zapravo fascinantno, kako je uspeo da ljudi budu fascinirani vozom. Da smo mi tolika beda da jednostavno ljudi putuju na neki drugi način, znači sad je već normalno da veći gradovi imaju svoje, ne znam, primjer, helikopterski saobraćaj i tako dalje, a mi smo uspeli da se oduševimo time što smo napravili voz i prugu koja ide jednu sasvim običnu, koja je čak spora pruga, koja ide jednu sasvim običnom brzinom od 70-80, negde 150-160, to je, mislim, to je strašno. Mi smo oduševljeni time što je on, kako kaže, napravio autoput, ali nemoj da zaboravimo da su magarci toliko glupavi, pa su uspeli da naprave tunele gde ne mogu da uđu kamioni. Nemojmo da zaboravimo da ovi genijalci koji su mu, kako se to kaže, arhitekte, jeli, koji se bave uređenjem i dizajnom ulica, recimo, da naprave onu stazu za slepe, evo to ima ovde kod mene u Vojvode Stepe, onu stazu za slepe, znaš, ti ima one, kako da kažem, one Pa oznake, bandera, je li tako? pa bandere, tako je, da su od Vojvode Stepe ulice na nekoliko mesta gde si mogao normalno da obiđeš, iako su ljudi bili parkirani po ulici, pa prođeš, napravio je par ruskih grla, onako klaustrofobičnih, koje ne može da... Mislim, nemojmo zaboraviti da je u Beogradu svaki dan kolaps. Znaš, nekad je kolaps bio petkom i kad pada kiša ili sneg, jel? A danas je svaki dan kolaps. Znači, to je toliko i na autoputu, znači ti od 3 do 6 ne možeš proći autoputem. Ja ne znam zašto, to mi nikako nije jasno zašto. Ali u svakom slučaju to ljudi ne smiju da zaborave. Nemojmo zaboraviti da živimo u najzagađenijem gradu na svetu. Da nekada smo se hvalili čistoćom i nekada si ti malo se makneš iz Beograda, odeš recimo evo do Avale, pogledaš nebo pa vidiš ono milijarde zvezda. A danas to da vidiš, ne znam, više od 4 zvezde iznad Beograda je mora priznati velika reč. Znači, nemojmo zaboraviti čime nas je sve naš vladalac zadužio. Nemojmo zaboraviti da nam knjige za decu danas štampaju Nemci i Hrvati. Nemojmo zaboraviti da mi danas posle njihove vladavine apsolutno više ništa svoga nemamo. I najinteresantnija situacija, moram to da spomenem zato što je meni simpatično, jedan Boris Tadić, jedna fleka bez ikakvog, kako da kažem, karaktera, za koga je otac rekao, podržavajući ga na jednim od izborima, podržite ga jer je on dobar momak. Znači, ako rođeni otac to jedino može da kaže za tebe, onda šta drugo ti kaže?
da ga treba podržati samo zato što je dobar, a ne pametan ili ne znam, sposoban ili bilo šta. Kada je jedan takav Tadić, potpuno, kako da kažemo, ono, fleka, dohvati perjanice ove vlasti i razgudni ih kao Turke na buljuke i poigrava se sa njima, onako je superiorno, čak usudio bi se reći da je bio vrlo simpatičan, da je pokazao onako jedan bezobrazluk, jedan šmekerski odnos. Šta onda dalje reći? Ako je Tadić za njih pojam, onda, eto, to ti je mera u stvari na kom nivou i dok smo mi došli. Meni je samo sramotno zato što će ga podržavati i žao mi je zato što on je odigrao pametno. Znaš, od penzionera je uzimao, a pričao je da su oni njegovi miljenici. Davao je, to treba da radi, apsolutno pomagao je, znači, veteranima i iako suštinski ništa specijalno nije uradio da njima bude mnogo bolje. Objektivno gledano, jer je sada da ne ulazimo u tu temu, tužna je, teška i tužna tema i kako se zove, nije sad za ovaj trenutak. Jednostavno, znači nije specijalno ništa uradio, čak i mogao je mnogo više, ali ajde, ljudi su zadovoljni, zato su koliko toliko dobili, ne znam, i spomenike i tako dalje, mada opet naglašavam, država treba mnogo više i mnogo bolje da se oduži svojim herojima. On je ipak time što je uradio nekako jedan deo njih vezao i oni su ljudi stekli određenu dozu zahvalnosti i verujem da će glasati zato što su ovi pre njih su i terali da se stide sebe i svoga velikog dela. Ali sa druge strane, opet kažem, vrlo štetno, vrlo pogubno delo je, ne zaboraviti da je vojska ukinuta, da mi jednostavno da je vojsko propaštena potpuno i da je to, a on opet sa druge strane ništa nije učinio da koliko toliko to vojsko ojača, da je barem da su vratili vojni rok i tako dalje i tako dalje. Sad opet kažem da ulazimo u te teme. Znači, jednostavno, nemojte zaboraviti trećega, ja ne kažem za koga da glasate, slažem se s onima, treba samo izaći jer jednostavno gotov je. Ovo je, sad je već gotov, sad je već izvesno, opet kažem, kad to u Beogradu su zabranili kvote, jer bi se kvote pokazale da on gubi Beograd, tih 52% to je ništa. Složit ćemo se za ovoliku kampanju, ovolika ulaganja, ovolike pritiske, ovoliko sve, 52% je ništa. On je prošle dobio i gurao je na koliko, 70 i nešto, znači on je najveći gubitnik u zadnjih ovih nekoliko, 3-4 godine. I on samo ima sreću što ovi svi rade za njega. Pazi, jer ti shvataš koliko je on loš i koliko njega narod neće. Ako kompletnu opoziciju koju on plaća i koja radi, razumeš kako se zove na tome da on ostaje na vlasti, i pored svega toga on ne može da pređe 52%, pa mislim onda i sve krađe i sva nameštanje i sve ostalo, znači to je to nam govori da jednostavno je on gotovi da prosto mora da ide, mislim definitivno mora da ide. Da li će doći neko bolji, plašim se da neće, ali jednostavno sama satisfakcija da više ne gledamo to prenemaganje sa ekrana, znaš, to foliranje, to glumatanje i to loše glumatanje, preglumljavanje, šmiranje, što bi rekli, jednostavno daj više sklonimo tog ološa. I ono što nam daje, kako da kažem, neku nadu nam uliva, to je da ako sada uspe da ode, onda smo zadržali tih 10, svaka vlast je bila tu nekih 10 godina, znači onda bi mogli da krenemo polako, da ih menjamo u nekom kraćem roku i ko zna, možda za 50 godina postanemo sasvim onako relaksirana i možda se Srbija opet postane velika jednog dana, daj Bože. Jedno pitanje je samo, i kratak komentar, ovo je nedelja koja ne možemo da izbjegnemo nažalost tu temu, martovski ide, naslušam svaki gluposti u tim martovskim idejama, to možemo pričati u nekoj drugoj emisiji, nećemo uzimamo vreme. Umrla je naša draga Madlenka Korbelova, jedna divna gospođa koja se Srbima, koji su čuvali i hranili kad je bila mala, odužila tako što ih je zasipala tonama i tonama radioaktivnog otpada i uradila genocid nad tim istim narodom, oduzela mu deo teritorije
i zapatila je ogromnu količinu, kako se zove, kancerogenih i mnogih drugih obolenja ovde, tako da umiremo, zahvaljujući toj divnoj Čehinji, koja je kasnije naturalizovana Amerikanki. Vidim da se ovih dana svi nešto raduju što je otišla, što je Madlenka ispustila svoju plemenitu dušu. Ja moram da priznam da kada bi svi Olbrajti, svi Korbeli, sve đuture sa svojim porodicama, prijateljima, ljudima koji su poznavali, sa kojima su se god sreli, makar rukovali u životu, kada bi svi oni pocrkali, ja opet ne bi imao nikakvu satisfakciju srazmerno šteti koju je napravila nad ovim narodom i šteti koju je ona nama nanela i ubijanju, satiranju jedne zemlje i ubijanju jedne zemlje jednog naroda. Tvoj stav po tom pitanju. Pa, prvo, bilo je malo diskusije o tome, neko je pravio, što ti kažeš, čak i možda nije ni lepo da je, ne znam, toliko bilo izraza neke radosti što je ona umrla, bez obzira šta nam je radila i kako, ali radovati se nečije smrti baš nam nije u tradiciji, znaš. Ali s druge strane, tu je čak bilo i nekih, dobro sada kad svako može da kaže nešto na internetu, svašta možda pročitaš, pa je neko rekao, eto, umrla je, stigla je Božija kazna, razumeš. Nažalost, sigurno je nije stigla Božija kazna, jer je umrla u 85. godini i to u izuzetnom bogatstvu do koje je došla, jel tako, na račun onoga što je radila. Ipak nemoj da zaboraviš, po meni jako bitnu stvar, čak da je ona bila, ajde da kažeš, ideološki protiv nas, pa je podržavala ove šiptare kao zato što su ugroženi, da na primjer moraš da gledaš kao to sa neke strane od branaške, ako bi neko je obranio, ajde, ali s druge strane meni je tu najveća stvar da je ona posle toga ušla u akcije tamo telefonskih kompanija, uzela lovu, znači ona je debelo naplatila to što je ove tamo podržavala. Znači, kad pomisliš, znači ne samo da je ona njih podržavala iz nekog, ako ćemo tačno, mržnje prema Srbima, to i ne znam da li je ima ili nema, ali bilo bi nenormalno da to ima, s obzirom šta je u životu doživjela, onda možeš da zaključiš da je to radila najviše zbog para. Znači, njoj je neko radio, evo, to ovo treba da radiš, ove treba da pljuješ, ove treba da satanizuješ, pa nema veze što su ti život spasli, a i sad nećemo da gledamo u sitnice, a kad ovi šiptari dobiju da vode tamošnju administraciju, ti ćeš da uzmeš deo kolača. I to je ona uradila kako treba, a to što je doživjela duboku starost samo još jednom pokazuje da, nažalost, pravda postoji samo u holivudskim bajkama i filmovima, znaš, kad se sve srećno završi na kraju, ali nažalost mnogi te, ajde, moralne nakaze, zlikovci, kako hoćeš, umiru tako u lepim godinama i to nam je što nam je. Ali opet sad se setimo, kad bi mi, na primjer, sada, ajde, ja, izvini, ajde, nisam tu toliko merdovan, jer eto, ja sticam nekim okolnosti, nisam ovdje doživeo bombardovanje, jer tu nisam bio, pa onako nemam neko moralno pravo o tome mnogo da pričaš, ali, na primjer, da sad uzmeš prosječno, da napraviš anketu među Srbima i da kažeš, na primjer, ko nam je bio, a u vezi bombardovanja i u vezi te agresije ili zločina, kako nazovi ga kako hoćeš, ko je, ajde da uzmemo kadrove, da nekom kažeš, napiši koja su tri najgora i najveća srpska neprijatelja. Koga bi voleo daleko bilo da crkne. I ja sam siguran, pazi se, da bi anketa pokazala da bi u prvih pet bio definitivno Clinton, bio bi Tony Blair koji nas je bombardovao i bio bi verovatno, ajde, ova Albright i onaj nemački koji je bio tad, Gerscher, i možda, ajde, tu da dodaš nekog od ovih Jevreja, razumeš? To su nam oni ljudi koji su lično, ajde, ako uzmeš na lično, ko nam je najveću nesreću dodao i ko je doprineo da nam ova deca i narod izgine.
I sada vidiš da od njih, da nam je taj predsjednik i dalje aktuelni, da njega tapše po ramenu zlikovac ovaj Bill Clinton, zlikovac, da on dovodi zlikovca za savjetnika Tony Blaira. Pazi, tog Tony Blaira su čak u Engleskoj njegovi Englezi ispljuvali. I napravili su jednu sliku, sedjel se on kao, znaš, u kravati i odelu, a u pozadini ogromna eksplozija. I oni su njega shvatili, tamo su ga shvatili kao jednog prevaranta i kao jednog čoveka ratno-huškačkog koji je napravio huško na rat, na intervenciju u Beogradu i posle na rat u Iraku. I pazi, i on je ovdje plaćen našim parama, ako se sjećaš, bilo je to se sada zaboravilo kad je on dolazio, pa neki, kako beše, smislili su neki, on je kao smislio neki sistem i ovo ono. Pa ovaj bre, Nemac mu je bio na gost na SNS paradi tamo. I znači, ovaj čovjek mene stvarno iznenađuje da i Albright nije došla ovdje da nam nešto pomaše. Valjda je zaboravio na nju ili ostavio. I znači mi, tragedija da mi kao narod, što neko kaže, to je Hitler rekao, pazite, Hitler je imao ono, ovaj, krilaticu, ovaj, ono što je rekao svojima kad su pravili predizbornu kampanju, čuveno, narod je glup i ima kratko pamćenje. I znači mi smo narod koji je i glup i ima kratko pamćenje kad smo mi dozvolili bez demonstracija, bez pobune, bez ičega da nama Tony Blair zvanično, pazi zvanično, ovaj dođe ovdje da ga plaćamo, pazi, da ga plaćamo onog koji nas je ubili. Eto, to i tako da ova Albright, hvala Bogu, ajde, otišla je, što ti kažeš, ovaj, to je jedna tužna priča, ovaj, i hvala Bogu da se to tako i ovaj završi, valjda jednog dana sljedeće, ajde čekamo kad će ovaj Clinton, valjda ćemo da doživimo i onda umre, pa i to da proslavimo, znaš, kad on ispusti. Ne, baš naprotiv, moje pitanje je šta imam ja od toga, šta mi imamo od toga što su oni sada pomrli, to mene zanima. Pa nemamo ništa, jer ga imaš neku, ako ti je drago, ako ti je neka satisfakcija, ali od toga nema ništa. Što kažeš da je još, ajde, naročito što je umrla u 85. godini, što bi se reklo, šta je kao Radovan III. Tako, na kraju svog života. Vidi, ja ne znam zašto, znaš, meni je to nejasno. Znači, što se mene lično tiče, cijela Amerika da bude spaljena. Apsolutno cijela, znači, da kamen na kamenu tamo da ne ostane. Ja opet, to meni ne bi vratilo moj avalski toren, to meni ne bi vratilo most u Novom Sadu koji sam ja x puta prelazio peške, ne bi vratilo sve te živote svih tih ljudi. Pa dobro, sada nešto, otišao si, pazi, odlaziš u neku sad filozofiju, meni je isto to bilo palo na pamet. To je emocija, bre, bombardovali su zlikovci, dete mi rodila 2 mjeseca pre toga, to isto porodilo što su bombardovali. Kako ja dobro, ali evo da ti postavim sad. Srećan sam što neka baba crkla, razumeš, u Americi, jebi ga, ja izvini, pamtim što to znači imati dete od 2 mjeseca, razumeš, za vrijeme rata. Ja to odlično znam. Mene to ne može, ja nemam satisfakciju od toga. Što se mene li to tiče? Pa dobro, ti nemaš, čak meni to ravnanje Ameriki ne bi zadovoljilo moralno. A dobro, ali ti što, i da li ti možeš da shvatiš, ti što nemaš ti satisfakciju, ti sad, koliko shvatiš, ne možeš da shvatiš da ima dobar broj ljudi koji tu satisfakciju ima, za razliku od tebe. Ali evo da ti kažem ja ovaj slučaj. U Americi je baš ta tema bila, u Americi prejedno, kad, 7-8 godina, nije važno, tamo imaš slučaj da je neki tip osuđen da umre na onoj električnoj stolici. I on je osuđen, zato sad sam zaboravio, nije ni važno, pobio je jedno, dvoje, troje nekih ljudi i zato mu je stigla ta kazna. I kad je izvršivano to čin ubistva, on je znači bio tamo zavezan sa stolicu i bio je stakleni onaj staklo ono ispred i tu je došla rodbina njih 20-30 od ovih žrtava, oni su došli jer su tražili da gledaju kako će ovaj da umre. I oni su se tu okupili i sad obično je, pazi, ta smrt nije laka, on se tamo trese jedno vreme. Ja ne znam da li je u gasnoj komori sve jedno ili, ja mislim da je bilo čak u gasnoj komori pa mu ubace onaj otrov, znaš, koji izađe iz onde kante i on se trese i muči se možda, ajde, jedno 20 sekundi, trese se i umre. I onda ti sad pomisliš ovo, ajde, ako je to neka analogija.
Da li je normalan taj narod, taj koji je došao, da gleda kako ovaj umire u nekoj muci, da li će to njemu da bude sada bolje, a neće da mu vrati život ovog deteta ili ne znam koga je ovaj ubio, neće sigurno. Ali on dolazi, znači, da vidi da se ovaj trese i da je umro i onda mu je lakše. Znači, ja to isto smatram za nenormalnu stvar, a apsolutno, ali je potpuna analogija s ovim tvojim. Da li čovjek može da nađe satisfakciju u nečijoj smrti ako ja ne može da mu vrati ništa od onog što je izgubio? Ti ne možeš, ali vidiš, ima nekih ljudi kao što su ovi su, sećam se, bio je snimak, napunilo se ono tamo, bilo je na primjer do 30 njih i to kao mali amfiteatar, razumeš? Kao mali amfiteatar i oni dođu i tamo ovaj umere iza tog stakla. Eto, moram da kažem da sam tu napravio paralelu sa ovom Marvin Albright. Ja potpuno razumem tebe, koji stoji na tom stanovištu da je ta njena smrt sada apsolutno i nevažna. Baba je crkla kako je crkla i treba je i zaboraviti, ako ćemo tačno, jer ne treba, po meni samo pitanje je da li trebamo nju da vezujemo za Jevreje, koji mnogi vezuju sada su nam Jevreji krivi, ja mislim da ne treba i ne bi trebali to da vezujemo za Jevreje, čak trebamo sa njima što više se povezujemo zbog tih istorijskih veza koje Netanjahu govorio da imamo 4000 godina. I to je ono što ja bi izbacio iz te cele priče oko Marilyn Albright, to je njeno poreklo koje se nažalost ovi naši ljudi mentoli to pominju, a mi tu sami sebi sečemo granu na kojoj stojimo, jel ajde, ako će s druge strane, nama je i najveću podršku dalo par intelektualaca jevrejski ko Naum Chomsky koji je toliko kritikovao to bombardovanje. Tako da tu to hoću da kažem, jer je bilo i takih elemenata da se za to vezuje, to apsolutno nema veze, ali to je, ona je bila šraf u toj administraciji, poslušni koji je to završila, uradila to stvar. Zanimljivo je u ovoj kampanji, pošto ja pratim znači i štampu ovu Vučićevu, da nam se sada u štampi forsira to kako su velike nestašice hrane u Evropi, kako je tamo jako poskupelo sve, kako je opšta panika, kako će narod da pomre od gladi, a mi imamo svega, zahvaljujući naravno pre svega jedino našem predsjedniku. To je sad priča koja nam ovde ide, valjda si to primetio. S druge strane, sad vezano s tim, ja se sećam samo dve izjave da ti citiram predsjednika. Jednom je kada je bio na poseti ovoj kuli tamo u Beogradu na vodi, onda je rekao da je ovo najlepši pogled na svetu. Na svetu, najveći pogled. A također kad je otvarao spomenik, onda je on išao okolo i zadivljen je rekao, ovo je definitivno nešto najlepše na svetu što sam video. Najlepše na svetu što je video, to je spomenik, a najlepši, pazi da podvučem, na svetu je pogled sa Beogradske kule. E sada, ja bi samo da ti kažem moje mišljenje. Ja sam u životu bio na 3-4 mesta gde puca pogled. I ako mene pitaš, moje lične stvari, samo u Srbiji, pazi, tamo u Srbiji ti imaš mnoštvo mesta gde je daleko, daleko lepši pogled nego sa kule Beograd, gde možda vidiš dve prljave reke i onaj Beograd u prosocijalistički Novi Beograd i onaj možda naš ovamo u dimu i magli koji je uvek. Ali ti da vidiš pogled, na primjer, da odeš na neku od naših planina, na Kablar, eto neku manju, pa da vidiš kad pukne pogled na Šumadiju, koja je to lepota. Ili kad se nađeš na nekom lepom mestu, pa da vidiš, na primjer, Đerdap sa visine, pa to je lepota. Kakav Beograd na vodi, budalaština. S druge strane, ja sam, ali da ti uporedim sa svetom, na primjer, ja sam bio u Sidneju, pa znaš da ima onaj
imaju onaj Opera House, pa imaju onaj veliki most koji sad ide preko Sidnejske luke. I sad ja sam tamo išao, pravo ti kažem, malo sam se usro od straha, jer ti možeš da ideš po onom luku mosta, vežu te sajlom, i ti ideš po luku mosta, platiš neku lovu i onda u jednom momentu dođeš na vrh tog mosta i vidiš, čoveče, s jedne strane najbogatiji kraj Australije sa vilama i sa onim jahtama koje se parkiraju, pa onda vidiš onu Opera House, pa vidiš kako se preliva sunce po onom okeanu, pa onda vidiš ekskluzivni kraj sa kapićima tamo nekog Sidneja, znaš kako to izgleda, da se usereš. Onda sam bio kod dece na Švajcarskoj, pa sam išao na onaj najveći vrh tamo, pa da vidiš kad vidiš celu Evropu sa onih 4000 metara visine. E sada ovaj nama sada priče bajke, a to mene čudi zašto nam to priča i ko to proguta, jer bar u današnjim vremenima, nažalost, pazi, nemaš ti ni jednu porodicu apsolutno da nema nekog inostranstva ili bližeg ili dalje koji je tamo, pa može onda ti direktno kaže koje su to budalaštine. I u vezi s tim završio bi ovaj naš program baš u vezi ovoga što hoću da kažem, kako nama ovde vrše pranje mozga. Završio bi, na primjer, najbolje mi sa jednom anegdotom koja je opisana u jednoj knjizi tamo naučnoj koju sam ja čitao, a to je knjiga koja govori o posleratnim događajima u Hercegovini. I znači u Hercegovini su posle rata odlučili, kao i svuda valjda u Jugoslaviji, da prave te zadruge, da seljaci moraju da uđu u tadašnje zadruge. Pa su u jednom selu skupili te seljake da uđu u zadrugu, međutim jedan je bio protiv. Svi su bili naravno za zadrugu kao i u Bratskom Sovjetskom savezu, međutim jedan je bio protiv i rekao je on, ja nisam za tu zadrugu, to je propala stvar, ja ću sam i tako dalje. I onda je jedan od seljaka ustao besan i rekao, njega treba u Sibir. Njega treba u Sibir, taj što je protiv. I onda ustane drugi i kaže, ne, drugovi i drugarice, ne u Sibir, nego u Ameriku, nek umre od gladi. I sada to imamo tu priču i onda ajde da tu da dodam, bila je čuvena predstava ovde, ja mislim Život i priključenja Nadežde Manteljejeve, koja je govorila o životu u Rusiji i tako dalje, neki provukao se neki taj tekst iz realističkih Sovjetskog saveza, pa u toj sceni imaš neka scena u vozu gde neke dve žene ruskinje voze se ponegde tamo po Sibiru i jedna kaže, eto, kaže, slabo se jede, kaže, mi jedemo stalno krompir, jednom nedeljno, kaže, uzmemo neku piletinu, samo krompir i tako dalje, a ova druga kaže, ej, čuti, zamisli, kaže, da si u Americi pa da nemaš ništa. Razumeš? E, te dve pričice mi govore o tome da se, eto, sada vidiš ono, kako se zove to kad ti iz prošlosti nešto dođe, deja vu, pazi sada, mi čitamo u našim novinama da u Nemačkoj se tuku za hleb, u Italiji nestašica hleba, ulje u Bosni 20 evra, litar nema ga uopšte, a kod nas Disneyland. Eto, to mi je ovako zanimljivo. A od celog Disneylanda ostane nam samo Mickey Mouse država. Jeste, i Paja Patak ipak na kraju. Ja mislim da umjesto Paje ostaje na samo Patak i to gol u rukama, a plašim se kako vremena idu, nisam siguran da će biti zašiljen.